danas, kao što vidite, igrat ćemo Minecraft. Tako, ovo je malo opušteni klip, potom će se zvati klip. Znači, frap se nije radio, da nisam snimao. Sad sam ga konačno namislio, nije bitno, okej. Vidimo se kad uđe, čao. I pozdravimo ljudi, dobrodošli još jednu epizodu kanalu, ja sam Ivoš i danas. Kao što vidite, igramo Minecraft, ali... Zapravo, ništa. Htio sam ovako kažem, stavi, pre mi malo pre nije radio kad sam pokušao da uđem. I jedno nešto mi šifre nije bilo u redu, pa sam namislio, nije bitno. Uglavnom, hoću vam kažem, ovo je, da kažem, obavešteni klip, opet se vraćaju klipovi s kompjuter. Mislim, nisam snimao duže vreme, ali nije frap se, nisam sam to možda i rekao, nije radio, nije bitno. Mislim, pošto nešto htio, ne da isprobavam, bez veze, nego ovako, nije mi bitno. Uglavnom, sad se vraćaju ti klipovi i snimat ću opet Minecraft. Ne zbog toga, nego nisam Minecraft duže vreme snimao, eto. Tako da, to je bilo to što se tiče, mislim, evo, ajde, za sagradimo nešto, eto. Ne bude toliko dugačak klip. Opa. Opa, ovdje sam htio. Okej, idemo ovdje. I da, vi hejteri, ne možete vi ništa. To vam jasno, nije bitno, ali idemo, op, op. Ovo je neki moj stari svet, nije bitno. A malo ovako da sagradimo. I da stavimo ovdje dve topte na kraju. Nije ovo sve topte, nego sve zanimljivo. Evo ga tu. Ćao! Pa svima ljudi, dobrodošli još jedan epizod novog kanala, ja sam Ivoš i danas vas vidite. Nećemo igrati na Minecraftu, igrat ćemo single player, inače imamo se neke poteškoće sa frapsom, accountom, Minecraftom, nije ni bitno. Sada ćemo imati opet Minecraft, ostali igrice i to nije ni bitno. Malo prije sam napravio klip, ali pošto nešto nije radio, nema je zato opet. Pravio sam ovdje, ovako sam radio, nije ni bitno, ali da imam vremena što malo da izgradim. Stavio sam ove torte, nije sve torte, ali nije ni bitno. Uglavnom, imao sam, evo, terasa. Eto, imao sam sad nešto nije ovaj klip. Pa imam vremena da napijem opet. Zapravo, evo, ovako kao dvorac. Možda. Onda, dvorac. Ovako. Pozdrav svima ljudi, dobro došli u još jednu epizodu na mom kanalu. Danas nećemo igrati single play, evo ovaj multiplayer, danas ćemo igrati single play. Ništa na kreativ epizoda, nego
Ovo je, da, ovo sam pravio pre, pokušao sam s tim, nešto nije radilo, mislim nije mi stavilo fajlovi, ali ne veze, evo sad malo da sagradimo, karki building, želim se, da, zašto nije bilo klipova, Paladins, Minecraft IT, sa kompa, pa, nije mi radio Fraps, ovo je obavešteni klip, da će opet da budu klipova, ništa kreativno, nego sam malo onako ušao u kreativ, evo, muzika u Minecraftu, šalim se u Minecraftu, izvite što sam se drao, to ono bilo, znate, ono malo kao i šare, evo ovdje da ostavimo rupu, šalim se da ostavimo rupu, neću da pričam siljački, dobro, onda tu su torte, malo se jede torte, tako je, tako dobra deca, jedu tortu, šalim se. Uglavnom, eto, radim je opet Fraps, nešto tam nešto nije bitno, pa ću moći opet MC, Paladins, i tada ga snimam. Da, zapamtite ovu poruku, nikad ne treba kakiti WC šolju, nikad, ama baš nikad, ovo je malo bilo šalo. Okej, ljudi, to bi bilo to, samo za luk, to bi bilo to što stiče, to bi bilo to što se tiče ove epizode, nadam se vam se svidjela, a mi se vidimo u nekoj sljedećoj, čekajte, čao, čekajte, ne, čao.